Uobičajeni tok sednice, s obzirom da se sednica završila za negde više od 3 sata, ali je to ipak primereno vreme za ovoliki broj tačaka dnevnog reda, mislim da je atmosfera konstruktivna. Povremeni neki možda dijalozi koji prevazilaze prosječan nivo mirnoće su po meni takođe normalni i to nije ništa za lokalne parlamente neprilično ili retko viđeno. Ja samo želim da insistiram na poštovanju svih odredba zakona, na poštovanju ličnosti odbornika i funkcionera, jer mislim da na taj način pružamo jednu sliku i jedan model ponašanja i drugih ljudi, pre svega mladih ljudi. Dakle, ne moramo da se složimo, ali daleko od toga da treba da budemo netolerantni ili čak uvredljivi. Ja mislim da je građanima Pirota postalo potpuno normalno, a videli ste i odbornicima da gradska preduzeća, javna preduzeća posluju sa dobitkom, da dobro funkcionišu, potpuno je normalno i čak nekima postalo i dosadno da tako funkcioniše i budžet. Ali ja stalno podsjećam da to nije praksa, a voleo bi da jeste u Srbiji i u drugim gradovima. Kada najveći broj gradova, a voleo bi da bude tako u svim gradovima, imaju budžete bez deficita, kada imaju pozitivne rebalanse i kada im javna preduzeća pozitivno posluju, mislim da će celokupnoj državi, pa i državnom budžetu i tom konsolidovanom računu biti daleko lakše i imat ćemo veći prostor za investicije i za socijalna davanja i na nivou države. Tako da, sigurno treba pohvaliti takve izveštaje i nadam se da će tako biti i nadalje. Došlo je do nekih novih pregrupisavanja snaga, ja bih tako rekao. Nama su pristupili dva odbornika i odbornička grupa Koalicije za Pirot sada broji 25 članova, a u odborničkoj grupi SNS-a, koliko sam video, troje odbornika je osnovalo novu odborničku grupu. I mislim da je i to normalno u političkom životu lokalnih samouprava u poslednje vreme. Svako ima pravo da se bori za svoje političke stavove onako kako misli da je najbolje. Samo još jednom podvlačim da treba poštovati ličnost drugih odbornika, političke programe i da to radimo svi na jedan principijelan, ali dostojan i kulturan način. A na kraju, kada dođu izbori, a biće ih 2020. onda će vjerojatno u nekim drugim formatima da se nastupa na izborima. Ja želim da promovišem lokalnu priču, što sam radio od 2003. godine, da ta priča Koalicija za Pirot bude dobar primer i prakse i poslovanja i funkcionisanja i drugim gradovima i da ponovo dobijemo podršku građana.